Krećemo Sarajevo, Mirza Pandur, 26 godina, drugar je tu koji ga podržava, navija za njega. Snežana Đurišić mu je mentorka. Majka budi me, kaže, sine, svatba ti je. Kum je stigo i već traži da se pije. Ustaj, sine, znam je da ti do života nije. Znaj, majka, danas, hej, kako mi je. Ovo je pesma Bela, koju izvodi Ivan Kurtić. Crvene su cipele, crveni Ferrari. A ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. E što nije tvoje lice ispoljao vela. Nema veze što bi bila postelja bela. Će te sine ko što na nebi, a meni živote moj do života nije. Ne znam, majka, danas, hej, kako ti je. Crvene su cipele, crveni Ferrari. A ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. E što nije tvoje postelja bela. Bela. Jedan glas miligrama, to je dva glasa, tu je i Ana Bekuta. Idemo dalje, Petar Krekić iz Beograda dolazi. Peva pesmu Anđelija, u pitanju je Milanče Radosavljević, ekipa koja navija za Petra su njegovi drugari, kum, je li tako? Tako je. Da vidimo kako je to Petra pripremio. Od Valjeva do Loznice, nema lepše krčmarice od Markove Anđe. Samo ona u noćima, kad je čežnja u grudima, lek za srce nađe. Samo ona u noćima, kad je čežnja u grudima, lek za srce nađe. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde da mi rodiš sina. Ovo pevanje Anđelije za sada je Petru donao tri glasa. Jeste mu vi venčani, kum nevenčani, kum ste ga vi venčani, jel? Aha. Dobro, evo četvr glasa. 4-2 trenutno, ili on peva od malih nogu, jel? A od malih nogu peva. Prvo je zapevao kao beba, pa onda je počela peva. Jeste, onda je shvatio da ume to da radi. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde da mi rodiš sina. Hvala lepo. Nema na čemu, idemo dalje ponovo do Sarajeva. Odlazimo Mirza Pandur, 26 godina. Sama si. Od Ivana Kurtića do Divljih jagoda. Od Silvane do Nirvane. Da. Od Beka do Reka. Voditelj na radiju, pevač, osmeh na licu. Anđeli tvoji lažni su, kao šemer plaći gnjev. Ime ti kriti ne mogu. Oh.
Lepo, hvala. Četiri glasa među vremenu ima i Mirza. Ponovo iz Sarajeva odlazimo za Beograd. Petar Krekić peva pesmu Marka Gačića, nekadašnjeg našeg učesnika. Popčina, ja sam prava momačina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Top, top, popčina, ja sam prava momačina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. E, sad s oproštenjem Topčina, ide. Mislim, u ponovnom izdanju, puca. Naravno, mora. Počekujemo da odje. Da, mora, mora da krene. Ja se izvinjam, ali takvi su reči. Pa da radimo, tako? Topčina puca, evo ga. Topčina mu doda se još jedan glas, pet ih ima. Daj mi lutko jednu noć, pa da vidiš pravu moć. Daj mi lutko jednu noć, pa da vidiš pravu moć. Daj mi samo jedan dan, da ostvarim sebi san. Daj mi samo jedan dan, da ostvarim san. Top, top, topčina, ja sam prava momčina. Neka, neka, nek se zna da te volim ja. Top, top, topčina, ja sam prava. Se zna da te volim ja. I tako dok Viki i direktor škole igraju, Marija zamišljena, ne daje nikom za sada glas. Marija, Cesar rezervisan što tiče broja 1. Opa, igra si na sceni. Samo da ti pređe prak, uvek ću ti biti drag. Samo da ti pređe prak, uvek ću ti biti drag. Samo da ti priđem blizu, da ubijem ovu krizu. Samo da ti priđem blizu, da ubijem krizu. Ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Top, top, momčina, ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Hvala lepo. Top, top, top! Vidimo, 1, 2, 3, 6, 5! A ja, ne, kakvi šest, nastupi, pet, pet, kakva energija. Pet, pet. Hvala Petre i na tom osmehu koji si nam dao. Ali situacija je sledeća. Opet nije pustila Petra. Pet, pet. Bože, dragi Bože. Nemamo direktan plasman u naredni krug. O Bože, dragi, ako ovo nije za šest, ali šest, čućemo ja obrazloženje ovakve odluke. Ja bih mogao da napišem knjigu zašto se to ovako dešavali. Nema veze, ajde da čujem. Ne moraš dobro. I da pišeš, pun. Evo mogu ja prva, pošto može, sam ja daleke. Maro, može. Ja mislim da je u ovom duelu interpretativnu nadmoć apsolutno pokazao Mirza Pandur. Pevao je i težak program, pevao je i dve potpuno različite stvari, jednako dobro se snašao i u prvoj i u drugoj numeri i meni je ovde bilo potpuno logično da se lagana prednost da kandidatu broj 1. To ne znači da je Petar pevao loše, mislim sve je okej, okay, ali mi je on naprosto u ovom trenutku dao bolji program, pevao bolje i to je to. Decid. Hvala Mare. Viki, ulaziš u fokus... U klinč, crveno. Ne, dok priča Marija, nemoj da... A šta hoćeš da kažeš? Ajde. Hoću da kažem da ti budeš realan i da kažeš da li je to zaista realno. I za 5-5, a uopšte ne govorim ko je bilo, zašto oni nisu zaslužili da imaju 6-6, recimo, izvinite, samo malo šta, pitanje. Ne bi da ulazim sada, ne bi da ulazim za kandidata broj 2. Kandidat... Ja više volim narodnu muziku, naravno, to je to, ali Kec je stvarno zaslužio, mislim, odvali. A kandidat broj 2 nije zaslužio. Dobar je, dobar je, možda i on, ali prednost bi u ovom, da je bilo 6-6, recimo, pa 3-3, prednost bi dao kandidatu broj 1 ili je razvalio, brate. Pa čekaj, nemoj tako, ima Ceca da kaže, nemoj da, ona nije glasala za jedinu. Ne, pitala je mene, pitala me. Pitala sam, nemoj da pa znam, on je uvek na Marijinoj strani, tako da je to bio Marijin kandidat, on ne bi tako mislio. Posleću pitam Cecu, evo Bosanac, ti si se javio, pa kad si se javio, izvoli. Ja stvarno ne razumem da oni ne bi dobio 6-6. U odnosu na prva dva kandidata. Jeste bio prvi, to će Ceca reći, u prvoj pesmi bio je takav kakav je, ali u drugoj je bio isto takav kakav je. Ja. Drugi kandidat, prva pjesma razvala i druga je razvala. Hvala. To me trebali ste tako. Izvoli Ceca. Dobro, prvi kandidat, takav si kakav si, mislim. To je to. I ne menjaj se, i ne menjaj se.
A meni se Mirza dopao, iako je bila jedna greška u startu, žurio je prva dva stiha, ali si se posle vratio, što također govori o tome da slušaš Matricu, da si u takmičenju i da si u fokusu. Što se tebe, Petre, tiče, odmah sam ti dala glas posle prve pesme, jer si u Anđeliji kod Milančeta stvarno to otpevao stilski dobro i ja smatram da ste obojica trebali da dobijete 6-6, pa posle da Saša eto, eventualno odlučuje šta... A kome bi dala prednost, recimo, evo sad u ovom trenutku? Pa teško pitanje, Saša, znaš. Pa evo, pitam te. Teško pitanje. Dobro. Pa ne mogu da ti kažem sad. Ne možeš? Ne mogu. Dobro. Milicija? Milicija. Pa, gledajte, da se obratim kandidatima. Drugari, vi ste došli i upalili svetlo. Tako je. Jer evo ovaj prvi deo emisije što je bilo i 6 glasova i sve ovo ono, ali brate, to je sve bilo dosadno. Vas dvojica ste došli i razneli. Daj, mili, nemoj i ako mene pitate, ja bih samo to ocenjivo. Zato što ste pevali život i dali ste život i nama ste podigli raspoloženje i publici i to je ono što je bitno. Da li je bilo greškica? Verovatno. Po meni, ne zasluženih 6-6, nego ladno i jedva sam čekao da otpevaju akapelu i ne razumemo o čemu se radi. Dobro. Đole? Prvo ću reći da se apsolutno slažem za varijantu koja se zove balans u ovom krugu takmičenja, 10. krug. Isto smatram da ste bili za 6-6. Potpisujem sve ovo što je Mili rekao, ali ako se negde desi da jedan, recimo, oduzme, slažem da se treba napraviti balans u ovom smislu jer ste izjednačeni. Znači, nemojte da se osjećate loše niti jedan, niti drugi. Kažem, podlačim sve što je Mili rekao. Međutim, Popović više pretenduje ka narodnoj muzici, a ja ću ovog puta pohvaliti tebe. Prošli put si me strahovito deprimirao, Pandur. A ovog puta sa ovom drugom pesmom daću sebi za pravo da kažem Pera Galić, za ljude koji ne znaju, je strahovit pevač ovog žanra i da postoji ona stara zemlja, on bi bio među top 2 u ovom trenutku. Hvala ti za osveženje. Kad si ti u pitanju, isto za Anđeliju, besprekorno što se tiče mog znanja u toj vrsti muzike. Hvala puno, hvala. Dobro, ja sam i rekao Đole kome bi dao prednost ovde, znači, rekao sam kandidatu broj 1. Iako je kandidat broj 2 isto bio odličan. Zbog Pere Galića sam samo podvukao. Pa ja zbog Pere Galića, mislim, znaš. Ej, pa vidi da je Pera Galić, vidi. To je ozbiljan pevač. Pera Detlić. To je ozbiljan, preozbiljan pevač. Ajde, Svetlana, ajde sad izvoli. Pa ovako, ja sam htela da dam glas apsolutno jedinici, Panduru. Mislim da su njih dvojice zaslužili 6-6. Kad sam videla da Marija neće da da dvojicu, ja sam povukla Panduru glas. Prosto i jasno. Da, nivelacija. Jer mislim da su bili fantastični večerac i da je greota, da nisu imali po 6 glasova. Ali ovo je velika razlika između tvog glasanja i Marijinog. Zašto? Zato što su se tebi obojica dopali, a Marija je rekla da se njoj dopao više kandidat broj 1 i da je zbog toga dala kandidatu broj 1 glas. Evo, ja sam dala kandidatu broj 2, neka ti bude, meni se više dopao kandidat broj 2. Zadovoljan? Pa vidi, nisam ni sumnjao, pošto je to kandidat od Viki. Nije tačno, zato što smatram da dečko jako lepo peva, što je rekao Mili, apsolutno se slažem, napravili su sjajno atmosferu. Ali ako su ti obojica dobri bili, daš obojici glas. A Mariji je bio jedinica bolji i zato je dala jedinici. Dobro, nisam znala da moraš da mi objašnjavaš Marijine postupke. Hvala lepo. Pa i njoj je možda dvojka bio bolji. Pa ne možda. Evo, pa nije, evo ali ona to nije obrazložila. Jesam obrazložila. Nisi obrazložila. Jesam. Rekla si, što se mene tiče, treba obojica da dobijete 6-6 i ste bili obojica odlični. Ali kad sam videla da je Marija dala jedinici, onda sam ja povukla misli. Pravo na manipulaciju, apsolutno. Za to su već manipulacije. Nisu manipulacije. Sme da se radi. Pošto ti ovde imaš pravo na favorizovanje, tako imam i ja pravo na favorizovanje. Ja nikog ne favorizujem. Mogu uopšte ne favorizujem. Nije
tačno da favorizuješ? Pa jeste, mi smo gluvi ćorari. Ajde, ne favorizuješ. Ajde, bre, molim te. Toliko voliš Milija da to nije u redu. Uopšte ga favorizuješ na taj način. Đole, nisi u tebi. Dobro, evo, neka drugi članovi žirija kažu da li ja favorizujem nekoga ili ne. Favorizuješ, to mi znamo. Ma jo. Da, da. Čekaj, čekaj da čujem Bekutu. Da. Favorizujem. Favorizujem. Da. Dobro, Kebo, čuo si ovo, molim te, spremi se za sledeću emisiju. Izvoli, Viki. Mislim da su oba kandidata bila fantastična. Mislim da su trebali da dobiju i jedan i drugi po 6-6. Pogotovo, što reče Mili, složila bih se s njim da kao da je neko upalio svetlo. I da su bili i pevački jako dobri i da su jako dobro napravili atmosferu u studiju i da su to u stvari Zvezde Granda. Naravno, volela bih da čujem obrazloženje. Marija već drugi put ne daje Petru glas. Apsolutno njeno pravo, ona tu sedi i to zaslužuje, ima pravo zašto da ne da glas, ali nema objašnjenje da da. Ja volim kad neko ne da glas, da ima neki adekvatan razlog. E sad, to kao razlog, želela bi da ova ima pravo, tu si ti neko ko favorizuje, jer kad bi ja to uradila i dala, rekla, želim da sada prioritet ima ovaj kandidat, ti bi meni seo na glavu. A kad to kaže Marija, ti to se slažeš, aminuješ i ja čutiš. Ja bi ti seo na glavu. 100%. Znači, bilo bi zašto, ajde, a kako, a ovo on. Ali nema veze. Svakom kome je Bog nešto namenio, nešto što je za njega određeno i što mu je suđeno, to će se i desiti, ne može niko u životu da te saplete, samo možeš ti sam sebe da zapleteš. Tako da, kogo ko te drugi saplitali u životu, zaboravi na to, glava gore, ideš dalje. Snežana. Hvala puno, hvala. Evo ovako, vas dvojica ste večeras žrtve kalkulacije. Nemojte da vas to uopšte pomeri. Ono što je evidentno, to je da ste ovo takmičenje je počelo sa vama, faktički, sa vašim interpretacijama. Posebno sam zadovoljna, Mirza, što si uvažio kretanje, obraćanje žiri u publici i tako dalje. Bio si fantastičan. Po nekom mom mišljenju, vi niste trebali da dobijete 6-6 obojica, nego da idete direktno u sledeći krug, da ste i pevali i delovali ovde na ovoj pozornici onako kako treba. Borite se u baražu, želim vam svu sreću. Znaš šta, Snežana, ja ću ti nešto reći. Možda ovo čak i nije loše, jednostavno neka u baražu budu, tako je, razumeš, ajde, sa ostalim takmičarima. Pa dobro, nema veze. Ja isto mislim da su trebali budu 6-6. Po meni je samo jedinica za nijansu možda bio ubedljiviji i nekako sugestivniji mi je bio. Dobro, on je pevao malo drugačije. To je to. Ali što se tiče baraža, odmerite snage pa ćemo da vidimo šta će tu da se desi. Ajde, živeli. Momci, očekivanja su sigurno bila drugačija, ali realnost je takva kakva jeste. Taj osmeh donesite u baraž i ovakve nastupe, obzirom da su mentori bili više nego oduševljeni i zadovoljni. A mi idemo dalje na naredni takmičarski par.